Očuvanje nacionalnog identiteta odnosi se i na kulturu stanovanja, a folklorna arhitektura kod Srba počela je da se razvija posle dolaska Slovena na ove prostore. Takozvana narodna arhitektura trajala je sve do 40. godina 20. veka, a narodno neimarstvo tih godina bilo je razvijeno u punom sjaju na seoskom području. Gotovo svako seosko domaćinstvo imalo je, osim kuće za stanovanje, brojne pomoćne zgrade, poput vajata, mlekara, kačara, koševa, magaza, ambara. O etnoselu, o tome kako je selo nastalo, govorimo u emisiji Šumadijski prag. Prva škola u Čumiću nastala je u kući prote Stevana Popovića. Njegovo ime nosi današnja škola u ovom selu koja ima 134 učenika sa jednim izdvojenim odeljenjem u selu Veliki Šenj. Najdužu školsku tradiciju ima samo 6 škola u Srbiji, među kojima je i osmogodišnja škola prota Stevan Popović. U staroj školskoj zgradi odavno se ne odvija nastava jer je sagrađena nova škola. Ipak ideja da se stara kuća prote Stevana Popovića prenese u novo školsko dvorište podstakla je meštane sela da prionu na posao. Kako je zapravo nastala priča o etnoselu? U školskom dvorištu prota Stevan Popović osnovne škole u Čumiću o tome govorimo sa direktorom ove škole i učiteljicama koji su bili pokretači cele ove priče. Ideja je nastala, da kažem, iz više pravaca ili iz više dela. Prvo su sami meštani sela Čumići želeli najstariju školsku zgradu da sačuvaju od propadanja i nije bila na ovom naravnom mestu, a onda i sama škola htjela je nešto da osavremeni što se tiče same nastave, obrazovni turizam, nešto što je savremeno i što mali broj škola radi, želeli smo da započnemo kod nas u školi u Čumiću, tako da eto i sama želja meštana i nas, da kažem, zaposlenih u školi je bila ista, pa eto, to je bio razlog da se najstarija školska zgrada u Srbiji premesti i da se oko nje formira celo jedno etno selo. Mi kao učitelji i nastavnici ove škole smo prihvatili tu proširenu delatnost škole, odnosno đački turizam, koji je fenomenalno prihvaćen od strane naših učenika i učenika koji posećuju našu školu. Mi ovako širimo prijateljstva i mimo Srbije. Naprimjer, zainteresovane su škole iz Rusije, škole iz Švedske, ja mislim. Onda, lično ja sam u nekim pregovorima sa jednom osnovnom školom iz Vukovara, jer rođaka mi jedna radi tamo kao učiteljica, znači, zato što ovo se već čulo u Srbiji, već smo na mapi turističkoj što se tiče Srbije, pa malo da raširimo ovako ta prijateljstva. Da kažem da se probudila ta volja da se sačuva da se sačuvaju ti objekti, tek onda kada je sama protivna škola ovde prebačena. Onda su oni, svi da kažem meštani, želeli da daju svoj doprinos formiranju ovog celog etno sela i svako je poklonio, odnosno donirao školi po jedan objekat. Ono što su oni imali, a što su smatrali da će ovde ostati dugo sačuvano više nego kod njihovih kuća, tako da smo polako od mlekara, klete, ambara, kačare dobijali od samih meštana. Naravno da je proces prebacivanja bio veoma dug i naporan i zahtevao je i vremena i rada i novca, međutim sve je to urađeno sa voljom i mogu slobodno da kažem ono što mi pričamo između nas jeste i uz Božju pomoć, jer su se stalno javljali ljudi sami za ono što bi nama već trebalo, čemu smo mi razmišljali. Tako da mogu da kažem za 3 godine cijelo jedno domaćinstvo je ovde u školi spakovano, a da je to u nekom vremenu trebalo pa možda jedna decenija da se formira ovako veliko domaćinstvo. Reakcije su odlične i fenomenalne. Skorije pre nedelju dana imali smo posetu osnovne škole Mirko Jovanović iz Kragujevca, gde smo u toku 2 dana održali naše radionice koje mi sprovodimo ovde. Impresije dece su bile fenomenalne, tako da sam i ja, koja sam izvodila radionicu mešanje slavskog kolača, zaista bila zatečena koliko su oni to rado i lepo prihvatili. Ovde
su proveli nekih 5 sati, oduševljeni prostorom prvenstveno koji u gradu oni nemaju, izgledom naših prostorija, radom mešenja slavskog kolača dobijali su testo da oni to urade, da se izabere najlepši slavski kolač. Impresije su bile odlične ne samo dece, nego i gradskih učitelja koja su posjetila etno selo tog dana i svi su otišli, ja mislim, oduševljeni i puni utisaka iz naše škole. Ja držim radionicu mešanje, to jest pravljenje tih starih šumadijskih jela, kačamak, mešanje proje, razlačili smo kore, zavisi znači ko je za šta zainteresovan. Čak nam je i to nije običan stolnjak kad mi razvučemo kore, nego to su one težinjave krpe, znači zahvaljujući našim meštanima dobili smo, znači neka baka je to sačuvala, pa onda deci pokažemo razvoj, kako je došlo do toga da bude, da se stvori ta krpa koja nam sad tome služi i tako. Tu su i druge radionice bile. Da. To su radionice slikanje na panjevim, na lipovim panjevima, znači nastavnik likovne kulture drži te radionice. Zatim još jedna koleginica u vezi te likovne kulture, znači za mlađe razrede, znači zrnevljem pravi razne ikone. Ona to prvo i slika, pa posle deca lepe. Da li je zrnevlje kukuruza, pšenice, suncokreta, znači deca su, i to su grupni radovi, deca se oduševe za tako nešto. Deca su obično ljubopitljiva, pa postavljaju brojna pitanja vama, učiteljima. Šta najčešće pitaju? Najčešće pitaju, kad smo bili u ambijentalnoj učionici, kakva je to učionica, zašto je od drveta, zašto se vidi crep, njihove učionice nisu takve, veliki prostor, imamo divno školsko dvorište, deca su bila zatečena zaista. Pitali su, mada smo mi imali ovde 5 radionica, ja sam izvodila jednu, kolege ostale 4, verovatno da su ih pitali za ove predmete, za staru ovu postavku koja se nalazi ovde. Što se tiče samih turista, da kažem đačkog turizma, ima ih dosta, već smo to počeli, to su pre svega naše škole iz grada Kragujevca i ovo je odlična podrška samoj nastavi narodne tradicije. Oni sve to uče, naravno, iz udžbenika, iz priče svojih učitelja, ali ovde sve to praktično mogu da vide, mogu da dožive, mogu da se vrate u neko vreme koje je bilo, da kažem, pre skoro dva veka. Tako da smo postali jedna lepa turistička destinacija, naravno od naredne godine mi ćemo krenuti malo u jednu širu i jaču kampanju medijsku kako bi privukli i učenike drugih škola, pre svega Beograda i da kažem velikih gradova, jer apsolutno ovo nema gde da vide sem u Čumiću. Svako naprednije seosko domaćinstvo bilo je nezamislivo bez pomoćnih građevina koje su bile neophodne u svakoj seoskoj kući. U maloj čatmari napravljenoj od drveta, pleve i blata, kraj ognjišta se odvijao svakodnevni život. Pripremala se hrana, tu se obedovalo. Vajati su služili kao spavaće sobe. U kačarama se čuvala burad i kace pune rakije i vina. U koševima se skladištio kukuruz, u ambarima žito. U mlekarima se spravljao beli mrs, od koga su prihod ubirala mnoga seoska domaćinstva. Svako seosko domaćinstvo imalo je bunar. Karakteristika svih tih objekata je da su bili pravljeni na temelju od kamena, a svaka od njih bila je izgrađena od drvenih hrastovih greda. Krov je pokrivala šindra ili ceramida. Okućnice su bile ograđene prošćem. Ograda se ručno izrađivala od drveta koje je bilo učvršćivano dugim prućem. Prošće su pravili samo iskusni domaćini jer je dobar posao i poznavanje tehnike izrade ograde garantovao dug vek svake ograđene okućnice. Kovači su kovali brave i jalke koje su na najbolji način čuvale svaki objekat od neznanaca ili kradljivaca blaga. Ideja da nastane etno selo u školi Prota Stevan Popović bila je pokrenuta 2015. godine. Meštani Čumića su želeli da naprave etno selo i pomognu celom školskom odboru, učiteljicama, direktoru,
da se jedan ovakav prostor oplemeni starim građevinama. Skupljani su podaci ko ima stare građevine, ko je raspoložen da ih pokloni školi, tako da je etno selo nastalo veoma brzo. Kamen po kamen, crep po crep, greda po greda, prenošene su razne zgrade iz seoskih domaćinstava i etno selo je zaživelo. Danas je ovo atraktivna turistička destinacija. Rođena sam u Čumiću, išla sam u ovu lepu školu, provela sam najlepše dane u ovoj školi i bila mi je jako velika želja posle povratka iz inostranstva da pomognem ovoj školi. Onda smo direktor škole i nastavnici došli na ideju da mi organizujemo jedno udruženje da bi mogli ljudi da doniraju, da mi ovu lepu školu koja je 226 godina već stara prenesemo u naše dvorište. I onda nismo mogli ni da zamislimo koliko ćemo mi uraditi, ali ovo je bio prvi cilj da mi ovu školu prenesemo u naše dvorište. Svaki je hteo iz sa sela da pomogne koliko je mogao. Svaki je hteo da se otarasi, mislio je da to mu ne treba. Međutim, sve što nekom nije trebalo, školi je dobro došlo. Od ambara do koševa, do mlekara. I došli smo do stanja da su svi ljudi nudili da mi to premestimo i da dođe ovde, da može da bude izloženo, da se vidi u svakom slučaju, jer je to selo koje je bilo pre 100 i više godina. Kako je selo počelo, kako je živelo seosko domaćinstvo u to vreme. Znate šta, bez prošlosti nema budućnosti, a mi... Naši korena, nažalost, spremni smo uvijek da se odreknemo u korist nečega što stiže sa zapada, sa katoličke strane, mada ne želim ovog puta nikog da vređam, ja nemam ništa protiv ni zapada, ni interneta, ni svega, ali mora zadržimo našu tradiciju, našu veru. Jer ja najčešće kažem za taj zapadnjački svijet, mi nećemo kao oni, a oni ne mogu kao mi. Ljudi su htjeli da pomognu, da davali su nam ove brvnare, mi smo prenosili i kao što vidite šta smo napravili za 4 godine. Kao što rekoh, nismo mogli ni zamislimo šta ćemo da uradimo. Ja imam veliku želju da se nešto pokrene u ovom selu, velikom selu, jer nešto su nam se ljudi uspavali, moramo da ih budimo. I ne stajemo ovde, mi idemo dalje, ali ne planiramo ništa, kako bude, bit će, a ja se nadam sve najbolje. Preneti građevinu koja je negde istrulela, negde nije slegla se kako jeste i kamenje je podalo, nije bilo u to vreme ni betona, niti bilo šta. Morali smo i da zapisujemo i da se slika da bi bilo autentično, da ne bi bilo posle da odudara od stanja kako je bilo u prvobitnom položaju. Ja mislim da je to zadržalo stvarno onaj svoj oblik. Zgrade su premeštane, stajale su negde, što kažu, u nečijim dvorištima, tamo gde su bile sklonje i propadanju i truljenju. Ljudi su priskočili u pomoć, poklonili su jednostavno. Tako da ja mislim dosta urađeno, a uradit ćemo još mnogo što šta. Nadam se doći ćete još za koju godinu ponovo ovde. Neće da bude, nije prvi, a neće da bude ni zadnji susret sa nama. Pa imaće šta da se vidi i šta da se nauči ovde. Na kraju sve je lepo ispalo. Čumić je dobio etno selo. Šta kažu građani i ljudi koji žive ovde? Građani nisu bili skeptični da će to tako lepo da izgleda. Međutim, sve je bilo... kako smo mi zamislili, a Čumićanci su trenutno oduševljeni onim kakvom stanjem su videli. Sva veselje i sve svadbe su slikane na ovim prostorima, jer je to jedinstven slučaj da takvo mesto ima u Srbiji. Thank you.
Vi ste bili uključeni u kompletnu priču, pa kako je to išlo? Ja sam rođen ovde, u selu Čumiću, moji su, znači, došli još doseljavanjem iz Sjenice i od početka smo ovde u svemu, znam od rođenja, pričali su mi kako je naselje nastalo, kako su pravili od hrastova brvna, od brva na zgrade. Prvo je kuće, pa onda potrebne zgrade za život, mlekare, vajate, ambare, kačare, koševe, štale i sve je od drveta bilo. Dugo je svaka kuća u Šumadiji, u Čumiću imala svoje etno selo, znači svako dvorište je bilo etno selo, svako dvorište je moglo da bude muzejska postavka jer je bilo pravljeno rukom od jednog jedinog materijala drveta. Da, ali evo ovde se nalazimo u ovom prostoru, Vatrica Pucketa, tu je i stari bakrač i sve nam nekako ukazuje na to da nam dočara, dakle kako se nekada život odvijao na prostoru Šumadije, tu su i brojni predmeti ispod kućstva, da li je bilo lako sve ovo pripremiti i sakupiti? Pa nama nije bilo lako, ali je njima verovatno bilo puno teže u vreme kad su živeli, baš ovde živeli. Ova prva prostorija u našoj staroj školi je bila, zvala se kuća ili odžaklija, gde se živelo cele godine, u toku cele godine se ovde kuvalo, tu se voda grejala, tu se ukućani grejali, tu se ručkovi spremali, tu se ručalo, tu se, znači, radili ručni radovi, tu je stajalo sve što treba u kući od vode, ormara ili do lapa u uglu gde stoji gotova spremljena hrana. Znači, sve je se ovde odvijalo, a pomoćne zgrade kao što su mlekari služile su za ostavljanje mleka i mlečnih proizvoda, a vajati samo kao spavaće sobe za oženjene članove porodice. Da, šta sve sadrži ova kuća u kojoj sada mi vodimo razgovor? Ova kuća sadrži dve prostorije. Prva je ta kuća o kojoj sam govorio malo pre, ili odžaklija, a druga je velika gostinska soba ili slavska soba, koja je ujedno našem tom pretku proti služila i kao učionica za opismenjavanje dece iz Čumića. Tamo se slavilo, tamo se noćivalo kad su gosti, tamo se svadbovalo, tamo se ručkovi pravili kad su krštenja, kad su sahrane i sve ostalo što se u kući obavljalo, obavljano je u toj velikoj gostinskoj sobi. Recite mi, da li su svi eksponati koje sada vidimo ovde u Čumiću iz Čumića ili ste prikupljali iz okolnih sela? Pa nisu baš svi eksponati iz Čumića, ali su uglavnom tu iz naše kraja, znači autentični su potpuno svi zemljani lonci, trepulje, kalenice, žrvanj, kopanje, karlice, lopari i tako dalje, vatralji, sve je to tu sa našeg prostora, naša dva, tri sela u krug. Da li su građani bili voljni da daju se ove predmete? Sve je to nekako zaboravljeno, stoji na tavanima, u nekim pomoćnim prostorijama, ali ipak kada familije treba da se odvoje od toga, onda je to teško. Pa znate šta, istina je, neke eksponate smo dobili malo teže, ali je svima bilo drago, većinu smo dobili sa alalom, mnogo nam je šta ponuđeno, mnogi su čuvali u svojim kućama, pa kad su čuli da postoji mesto gde će da se čuva narednih 200-300 godina i više, rado su dali i lako smo došli do većine eksponata, pogotovo što su svi svesni da će njihov taj sud, taj lonac, trepulje i ostalo, da bude izloženo i da deca generacijama to gledaju i uče iz toga. Vi ste od početka bili uključeni u ovu priču, radite kao predmetni nastavnik? Jeste, ja sam 35 godina nastavnik, a preko 60 sam meštanin Čumića, znači znao sam i za protinu školu kad nije još bila premeštena ovde, znao sam, to je u mom komšiluku bilo, znao sam ceo istorijat i čekalo se samo povoljan trenutak da se sve kockice slože i da ona dođe na ovo mesto gde je mesto, u školsko dvorište.
Ipak treba napomenuti da je ovo najstarija škola u Srbiji, stara preko 200 godina, koliko su stare i pojedine države u svetu, tako da mi imamo bogatu istoriju, bogato etnološko nasleđe, imamo čime da se podičimo. Pa mi smo veoma srećni zbog toga. Tad je, kad je ona radila kao škola nezvanično, znači radio je čovek u svojoj kući, opismenjavao decu, sveštenik, tad ih je bilo 7 u celoj Srbiji. Za razliku od toga, sada nijedna nije živa, jedina je, znači, živa i u odličnom stanju, kao što vidite, sva njena građa, sve je to njeno, premešteno rukom i stavljeno na mesto da traje dok Srbija traje. Obrazovnim turizmom bavi se samo nekoliko škola u Srbiji. Upornim radom i velikim entuzijazmom prosvetnih radnika, roditelja, školskog odbora, učenika ali i stanovnika Čumića u ovom selu zaživeo je školski turizam. Takozvano Protino selo je prepoznalo mnogo škola u Srbiji koje su počele da posećuju selo Čumić i ovu turističku destinaciju. Od proleća do kasne jeseni Protino selo puno je znatiželjnih posetilaca, posebno dece koja bi da saznaju što više o životu svojih predaka. Jedan od izbornih predmeta je narodna tradicija koju pohađaju najmlađi osnovci, a nastava se često odvija u Protinom selu. Za ovo mesto interesuju se i stranci. Pričajući o etno selu u Čumiću, stigli smo do kraja naše današnje emisije. Gledajte Šumadijski prag uvek nedeljom, nešto malo posle vesti u podne. Skuvajte kaficu, pozovite komšije i dok se krčka nedeljni ručak, uživajte u pričama sa selom.